Na imanju Milića Petrovića, poljoprivrednika iz Gornje Mutnice, i posle dugotrajne suše kukuruz je visok i zelen, a tako i povrće koje u bašti gaji njegova supruga Vera. Petrović je presrećen zbog obilne kiše koja je konačno pala. To je spas što ne može bolje da bude. Mnogo, mnogo će da nam uštedi sredstva sada i rad manje više, ali gorivo skupo i to je najveći spas što može da bude. Sad smo mirni do kraja berbe. Ovi drugi koji nisu polevali što tu ima kojima ne vredi ništa. A to je 99%, znači nula. Možda je 1, 2, 3%, 5 u vrh glave, da može nekog da spasi nešto koje se njive lepo urađeni, ono, da nešto pomogne, znači, katastrofa. Petrović kaže da svake godine navodnjava kukuruz, a prošle je zahvaljujući tome imao prinos od 18 tona po hektaru. Ove godine očekuje više. Nisam dao da trpi za vodom. Znači, polijem ga i kad prođe nekoliko dana, ja odmah vidim da treba, ja ponovo puštam, imam vodu, imam te cevi, topovi, pumpe, tako da smo ja i žena to uspeli da održimo. Ja svake godine polijem po 15 hektara, ali sad ove godine, naredne godine, sigurno ću 20 hektara da polijem. Koje I prinose očekujete vi sad ove godine? sad ovo što sam polijem tu, po mojoj proceni to će da bude preko 20 tona. Na oglednom polju na kome sadi seme nemačke firme Petrović godinama ima odličan i kvalitetan prinos. Evo ono tamo što vidite na kolibu zakačeno, to od prošle godine u berbu je zakačeno, tu jedan ovaj, on stoji sada, sada ga skrunimo, mora da ima 300 grama suvog zrna. Naravno da je za dobre prinose neophodno upotrebiti i kvalitetna zaštitna sredstva. Ja kupujem najbolja sredstva za prskanje od korova. Tako da to košta negde oko 4,5 do 5.000 po hektar. Ali kad se s tim oprska, tu je više, što bih rekao ja, šiljaci mi se zaprkavam, ono, to je veki palamida, znači kad ga oprskaš, tu više korov ne raste. Troškovi za uspešno bavljenje poljoprivredom su veliki, kaže Petrović. Najveća stavka je to što ja ujutru kad upalim traktor i počnem s to polevanje, meni treba dnevno 30 litara, a to je, znači, 5.000 idu svakog dana u polevanje. Jednom sam kupio 5 tone đubrivo, drugi put sam kupio 2,5 tone, 7,5 tone za 13 hektara sam kukuruza kupio. Preko 2.500 evra sam dao samo za to. Pa sam dao 1.000 evra, košta me samo hemikalije te za prskanje. Ne računajući sad oranje i to što ja radim, to samo čovek koji ima volju za to i koji voli to. Da bi kupio još 200 metara creva neophodnog za navodnjavanje većeg dela imanja, Milić Petrović bi morao da proda kravu. Zato kaže da bi država morala da uzme u obzir da poljoprivrednici treba mnogo da ulože da bi došli do prinosa na osnovu kojih im ona daje subvenciju po hektaru. Meni se isplati, ali mnogo je to posao i ne ostaje ništa, tako reći. To što pojedemo, pijemo, vozimo se s ta kola, idemo gde hoćemo, radimo što... Moji unuci, otac, jedan sad u šesti razred, jedan u četvrti, oni još nisu bili na more, ni znaju šta je more. Ja je lažem, pravim i tu bazen i ono. Nema, ne može se ide, ne može da se... Ako ideš na more, propadati ovo ovde. Petrović je, zahvaljujući navodnjavanju, u ovoj sezoni četvrti put u avgustu skinuti detelinu, a gaji sudansku travu koja se stalno obnavlja, stoka je voli. On ističe da bavljenje poljoprivredom zahteva posvećenost i puno rada. To pokazuje i situacija sa kukuruzom. Prve procene stručnjaka glase da će prinosi u Pomoravlju biti manji za 10 do 20% i da obilna kiša pomaže, ali ne i kukuruzu koji nije mogao da izdrži sušu i visoke temperature. A Milić Petrović kaže. Pa vi nemate pojma šta znači ova kiša sad. Ovo je nešto nemoguće dobro.